Dobrodošli na moj kanal, moje ime je Sanja Ćirković i ovo je još jedan video u kome zaista dajem se od sebe kako bi doprinela širenju svesti ljudi. Ovo je jedna tema koja gravitira konstantno i mislim da je vredno s vremena na vreme razmatrati. Jer ljudi često, koliko god da ovladaju jednim nivom poimanja bilo čega u životu, naiđu tako neke čudne okolnosti, splet događaja, gde jednostavno mora da dođe do nekog proširivanja. Tema koja zaista nas postavlja u ovoj ravni kao one koji verujemo životu, zaista jeste ono nešto što vredi razmatrati. A to je kako otpustiti bilo šta i verovati u sebe. Osnova jeste verovanje u sebe. Da li ćete kroz veru u sebe verovati u Boga, univerzum, anđele, duhovne vodiče ili uopšte samo verovati životu, to je potpuno još nebitno, jer ako verujete u sebe, znajte da sva ta pomoć je već prisutna. Da li se onda tako osjećate da ponekad nemate odgovarajuće uslove, okolnosti, situacije, već da i odnosi i okolnosti i situacije nekako nisu u rezonanci sa vama, da se osjećate neshvaćeno ili čak što zarobljeno? Da li vam je teško da odustanete od nekih navika, nekih stvari, životnog stila, određenih odnosa i bilo čega u životu što vam više ne prija ili čak šta postaje neprijatno? Da li baš one stvari koje ste jednom jako želili i svesno birali za sebe, sada postaju nekako teret? I sve vam ukazuje da postajete svojevrsna žrtva, odnosno zarobljeni, kao da ste potpuno zaglavljeni i ništa se ne dešava da jednostavno možete da se maknete iz tog mesta. Tada, uglavnom, jeste taj jedan osjećaj žrtve osnovno što treba osvestiti. I jedino što je prva pomoć u celoj priči jeste ne očekivati ništa od života. Možda deluje surovo, ali jeste tako. Jer su nas naša očekivanja i dovela u takvu situaciju, na prvo mesto. Postoji ta jedna priča koja se vrti i zastupljena je u mnogim knjigama, u mnogim učenjima. Mnogo videa je urađeno na tu temu. Ali, kao što sam rekla, ovladamo jednim nivom, a onda naiđe splet okolnosti koje nas stavi ponovo na isti test, ali sada u jednom širem kontekstu gde ponovo ispadnemo čak šta iz onoga što smo jednom naučili. Kao da je sada zahtevniji proces od nas. Zato i želim da vam predstavim taj jedan pojam kako otpustiti očekivanje i verovati u sebe. I da kroz veru u sebe, kada verujete u sebe, onda ćete dobijati pomoć i od samog života i onoga što vam Bog donosi u život. Na prvom mestu, ono što jeste veoma značajno, jeste da mi uvek imamo neka podsvesno dobro skrivena očekivanja i od naših najbližih ljudi, od ljudi koje volimo, od prijatelja, od saradnika, čak ljudi koje ne poznajemo. Mi jednostavno želimo da se ljudima svidimo. Želimo da imaju, jednostavno da nas prihvate. I to je osnovna stvar koja negde isklizne iz tog jednog koloseka da mi jedino želimo da budemo pristojna, dobra bića. I onda to počne da prerasta u gajanje većih očekivanja u onim nekim stvarima koje mi pružimo pa očekujemo da se na osnovu toga nama nešto vrati. Da li od te osobe, da li od samog života, kako god, ali očekivanja znaju jednostavno čovjeka da stave u veoma nezahvalnu poziciju, jer su očekivanja jedini put do razočarenja.
Nikada niste bili razočarani, ni zbog čeg drugog, osim zato što ste unapred imali očekivanje kako bi nešto trebalo vama da se vrati. I to je jako bolno kada shvatite da ste sami sebi uradili šta god da je došlo kao razočarenje. Zato i jeste osnovno. Ne očekujte ništa od ljudi sa kojima jeste. Da li su vam dragi manje ili više? Da li želite da sa njima ostvarite prisniji i bliskiji odnos bilo koje vrste? To ćete jedino učiniti ako ne očekujete na koji način će ono što vi ulažete kao svoju ljubav, svoju energiju, svoju pažnju se vratiti vama. Zato vam je moja preporuka. Svakog dana molite Boga da vam pokaže kako da ne očekujete ništa od drugih ljudi i da sve više očekujete od sebe. Da. Zato što, da li svesno, znate da vi već jeste nešto više i da u vama ima nešto više. Znajte da podsvesno, sigurno znate da imate mnogo više od onoga što ste do ovog dana iskusili, osetili, naučili, praktikovali. I to je putanja gde otvarate sebe, pravite prostor u sebi, da vam Bog, univerzum, anđeli, sam život donese ono nešto što sigurno znate da niste do sada bili u prilici da iskusite, da sretnete u životu, da probate, da okusite, da putujete. To je putanja ka onome da vi postajete jedan veći sadržaj i da možete vi da pružate kroz te takve interakcije sa životom nešto više i za život i za ostale ljude. Druga stvar je da otpustite i odustanete od kontrole slike o sebi koju imaju drugi ljudi. I to je jedna od stvari koje mi nekako samim tim, onim prvo što sam pomenula, mi želimo da ljudi nas doživljavaju kao dobra bića. Želimo da se svidimo ljudima. I to je prirodno. Ali samo po onoj prirodnoj osnovi da mi u stvari želimo da budemo dobra bića i da budemo prijatni. Ali zato mnogo često kažem, ode ponovo u očekivanja, jer mi želimo da to bude određena slika o nama. Jasna određena slika koju želimo da imaju ljudi o nama. Znajte da vas ljudi nikada neće videti onako kako vi želite. Zato što u najvećoj meri ni sami sebe ne poznajemo. Mi ne znamo šta smo sve. I ono što znamo, jedan dobar deo želimo da sakrijemo. Koliko od drugih ljudi, tako i od sebe. Ne integrišući te neke delove koje mislimo da su manje bitni ili manje lepi ili manje korisni ili neki potpuno bez veze koje ne želimo ni da se setimo, jednostavno mi nismo celina koja bi bila adekvatna da se svidi na pravi, autentičan način ljudima. Mi sebe ne doživljavamo na taj način. Zato na toj nekoj putanji dok se mirite i prihvatate ostale delove sebe, makar odustanite od toga da želite da kontrolišete kako vas vidi svet, kako vas doživljava. I znajte da makoliko sebe udešavali i na bilo koji način šminkali, dorađivali ili bili čašta neuredni i tako sebe iznosili u svet, uvek će biti ljudi kojima se apsolutno nećete svideti, ni u kom izdanju, ima onima koji se neće svideti baš to izdanje, ali znajte da će biti onih ljudi kojima ćete se svideti mnogo više nego što se sviđate sebi. Kakvi god da ste. I zato odustanite uopšte od želje da kontrolišete. Waste your time. To je potpun gubitak vremena. Bacate svoju energiju i vreme na nepotrebne stvari. Znajte da jedino što vam je dato da se sviđate sebi. I što više se budete sviđali sebi, sviđat ćete se apsolutno većem broju ljudi, a posebno
pravim ljudima koji su vam dodeljeni da budu oni, ona prava putanja zajedničkog rasta na nivou duše. Treća stvar koja je veoma bitna kada je u pitanju puštanje onog nečeg što jeste vaš život, jer nije u vašoj kontroli, a to je da sve materijalne stvari koje posjedujete, zaista otpustite želju da to apsolutno bude deo vas. Otpustite želju da budete vezani za materijalne stvari. Koliko god to bilo nešto što je zaista i nužno za vaš osjećaj sigurnosti i onog nečeg čime vi dajete svetu. Sve su to samo alati koji koriste da vaš život se odvija na jedan olakšan način. I zbog toga treba ih sve podjednako poštovati. Ali sve podjednako. Koliko god to ima neku novčanu, materijalnu vrednost, sve vam je dato da ima podjednako vrednost u onome što doprinosi kvalitetu vašeg života. Bez obzira koliko košta auto, koliko vredi kuća, stan, šta god, mobilni telefon, laptop i koliko vam to pruža ili zadovoljstva ili prostora da kroz to radite i živite, i na taj način obezbeđujete svoju egzistenciju, egzistenciju porodice. Nema apsolutno manjeg ili većeg. Čak kašika koju koristite je apsolutno iste vrednosti kao ono nešto što je najvrednije, najskuplje što imate. I dok kad budete vrednovali apsolutno, to jest poštovali sve materijalne stvari na podjednak način, onda ćete shvatiti da čak i ako nestane nešto iz vašeg života, nije apsolutno neophodno za vaše postojanje. Jer onda shvatate da su to alati koje koristite na određeno vreme, jer apsolutno nisu zapečaćen deo vašeg postojanja i zagarantovan deo do kraja života, to sigurno nije, kao što nije ništa što je materijalno. I da ste vi ona energija, ona svest koja može bez svih tih materijalnih stvari, ali ste vi jedina energija i svest koja može da stvori sve te materijalne stvari. I u tome je ta jedna razlika u poimanju one neke vezanosti i da patite zbog nečega što imate ili nemate i osjećate uskraćenost ako ostanete bez nečega. U tome već se zasniva na poverenje na tome da vam uvek prave stvari dolaze i da otpustite jednostavno kontrolu nad tim da li je nešto adekvatan deo za vas i da li u pravo vreme vam dolazi ili odlazi iz života. Također ono što je veoma bitno kada je u pitanju to neko poverenje i otpuštanje da biste više verovali sebi, jeste da naučite da prestanite da govorite ne mogu, pokušat ću, razmislit ću. Znajte da sve što budete više razmišljali o tome da li nešto možete ili ne možete, što više budete razmišljali o tome da li i kako da pokušate i što više budete razmišljali na način kako da razmišljate o tome, sve ćete manje znati. Što je sve što manje znate, to ste dalje uopšte od tog nečeg što vam je već predstavljeno. Nešto što je već dotaklo deo vas. Nešto što vam je predstavilo putanju gde možete da rastete na određen način, da se povezujete sa drugim ljudima ili jednostavno samo da pružite sebi jednu putanju gde možete možda samo da se zabavite, ali kroz tu zabavu nije naivna putanja kojom i postajete nešto više. I to je onaj princip gde sebe postavljate u sagledavanje uverenja koje imate. Ja nikada ne bih radila ovo što radim sada i sve one druge stvari koje zaista čine sada deo mog života da nisam skinula uverenja koje sam imala u sebi. Ja sam ranije razmišljala, mislim ranije, moja prva neka sećanja tome ljudi koji negde stoje javno
i obraćaju se mase ljudi da su, da je to rezervisano samo za neke uspešne poznate ljude koji se pojavljaju na televiziji i tako uopšte u javnosti. Da to je tako daleko od mene ili od bilo čega što čini moj život. E, tako se život poigrao, pa me stavio na televizijski ekran, gde je odjednom počelo da dolazi, da dolaze talasi reakcija ljudi gde su bili oduševljeni mojim glasom, mojom pojavom, mojim stavom, čak i načinom kako ja prenosim informacije. I to informacije koje velikim delom apsolutno nisu bile deo mog interesovanja, već sam ja bila samo neko ko je čitao informacije i, naravno, figurirao. I onda sam shvatila da ako se već ljudima sviđa, kad prenosim nešto što baš i ne rezonuje sa mnom, možda bi im se svidjelo i kad bi prenosila nešto što zaista duboko verujem, što duboko osjećam kao nešto što transformiše moj život, što meni pruža predstavu o mnogo većem životu od onoga što sam do tada iskusila i što znači fizički život, tj. Fizička raven. I onda sam jednostavno skinula uverenje da ja to ne mogu. Jer sam videla da već mogu. I da je u stvaru tome samo da to uradim. Ne da pokušam, već da uradim. I da ne razmišljam o tome kako. Jer sam već probala, videla sam kako. I zbog toga, to je jedna putanja kojom sebe u stvari oslobađate da vi nešto ne možete, ne umete. Jer ne bi vam život nikada dao predlog za nešto za što niste spremni. I koliko god razmišljeno napred, a da to ne bude promašaj ili da se ne obrukam ili slično, jesu opet uverenja. I sve što više budete skidali sa sebe takva uverenja, onda ćete primetiti koliko život počinje da radi za vas. Jer ja tek kada sam skinula uverenje da ja ne mogu da pričam ono što jeste deo mog iskustva i što čini mene srećnom i radosnom, onda sam tek osetila da život počeo da radi za mene. Sljedeća stvar koju je vredno otpustiti da biste imali više vere u sebe i vere u život, jeste da odustanete od ljudi koji više ne služe, to jest koji ne služe vašoj putanji rasta. Jednostavno da odustanete od svih onih koji jednostavno se još uvijek bave stvarima koje više nisu deo vašeg života, koji jednostavno ne vide svetlost u vama, koji vas ne podržavaju u onome što vi jeste, koji nemaju uopšte podstrek za vas i za nešto što vi radite svojom plemenitošću, svojom dobrotom, svojim vremenom koje delite sa nekim. Vrednujte vreme koje delite s ljudima. Jednostavno, koliko god možda i ostali bez ikoga, to je samo jedan period. Kratak, verujte, veoma kratak. Vrlo brzo čak deo takvih ljudi se osvesti da ste vi vredna osoba i da žele da posvete pažnju vama, ali na način koji i oni vide kao smisleni, ili jednostavno neki novi ljudi počinju da se pojavljaju, to baš oni koji direktno utiču na vaš rast i na putanju kojom i zajedno nastavljate da rastete. Također, ono što bi bilo veoma pametno jeste da odlučite da jednostavno sebe postavljate u poziciju da širite svest. I da otpustite šta je to ono nešto kako bi trebalo vaš život da izgleda, kako bi vaša vizija trebalo da izgleda. Odlučite jednostavno da sebi dopustite da kako god rastete, kako god vas ponese vaše interesovanje, ono što rezonuje sa vama, to je vaša putanja. I ne znate zašto to postaje deo možda neke prvobitne vizije kako vi vidite vaš životni stil, vas uopšte u životu, sa drugim ljudima, sami sa sobom, u odnosu na sam život, u odnosu na ono što vi predstavljate i vi osjećate kao život. Ne znate zašto nešto dolazi
da bi vam pokazala u stvari da ta prvobitna vizija i nije bila baš ona neka krajnja verzija vaše vizije. Mnogo toga sam možda imala kao predstavu, ne kao viziju, ja sam bila prilično zbunjena kada sam krenula čitavom ovom putanjom, ali kako su sve više dolazile stvari, nikako nisu bile deo nečega što sam mogla čak i da pretpostavim da dolazi da bi postala deo mene i deo onoga što ja predstavljam. Čak što neke stvari su mi bile mnogo malo prijatne, a morala sam o njima da pričam. A onda se ispostavilo da su toliko uzvišene i da na energetskom nivou meni donose neverovatne putanje kojima ja rastem i kojima ja donosim ljudima doprinos. Na nivoima koji verovatno ni oni, ni ti ljudi još ne znaju na koji način sam ih dotakla takvim stvarima, a ni ja. I nebitno je, važno je da zaista ta jedna zaokružena celina ljubavi jeste ostvarena. I osetio se taj dodir. Tako da što manje budete vezani za viziju o tome kako bi trebalo da izgleda vaš život, to će vaš život postati ta jedna magična stvar koja konstantno se menja, konstantno se transformiše i dobija još neke čudesnije oblike i izraze. I za kraj, ono što bih volila da vam napomenem jeste da zahvalnost je nešto sa čim sam ja krenula kada sam i osetila zaista udobnost u tom jednom načinu duhovnog poimanja, putanje kojem ja sebi dajem prostor da rastem. Jer što sam više stvari iz dana u dan ponavljala da sam zahvalna, tako su se pojavljivale stvari na kojima nisam znala da sam zahvalna, odnosno one za koje nisam znala do koje mere u stvari sam oduvek bila zahvalna, a da nisam bila toga svesna. A mnoge od tih stvari su bile one koje u trenutku kada sam kroz njih prolazila su bile one koje su bila teška životna iskustva. Zato i pojam želje kao želje. Želje je nešto što pokreće naš život. Ali otpustite želju. Lepo je imati želju. I samo je otpustite. I verujte da kad imate želju, to je deo već vas. I ona vam pripada. I pustite da vam život pokaže na koji način to jeste deo vas. I kao ostvarenje. Ali otpustite ono, želim ovo, želim ovo, želim ovo, znači konstantno ponavljanje, jer time potvrđujete Bogu da to još nemate. A čim je živo u vašem srcu, to je već živo, ono ima svoj život i već vam pripada. Samo vi konstantno kukate da to nije materializovano, nije ostvareno, nije manifestovano. Ali ne može ni da bude manifestovan ako vi konstantno ponavljate želim, želim, a ništa ne radite. Jer nijedna želja se ne ispunjava tek tako samo što želite, već ta želja se ispunjava kroz vas. Vi radite na tome da se želja ostvari. I zato otpustite želju, budite zahvalni na njoj i zahvaljujte se što ste uopšte imali takvu želju. Jer želite uvek stvari one koje vam obogaćuju i uplemenjuju život. Nešto novo što niste do sada imali u svom iskustvu, u svom okruženju, u saradnji sa ljudima, iskustvo neko. I samo zbog tog iskustva budite zahvalni i vidjet ćete koliko će vam u stvari život vratiti taj jedan feedback kao putanju kojom ostvarujete želju. I to bi bilo neke stvari koje su meni pomogle da shvatim kako otpuštanje, kao otpuštanje je meni donelo veći stepen vere u ono što ja jesam i ono što čime raspolažem i da otkrijem čime još raspolažem, a nisam znala da raspolažem i šta su još kvaliteti mog života, čak i one koje sam mislila da su mnogo malo vredni, toliko malo vredni da ne želim uopšte da se sećam njih, niti da, to je najradije bih da ih zaboravim.
a u stvari to su neke od najvećih blagoslova kojima sada mogu da pružim pomoć mnogo velikom broju ljudi. I naravno otkrivam sve više takvih stvari o sebi i rado ih delim sa vama. Tako da podelite malo sebe na veći, na višem stepenu vaše vere da to što vi imate zaista vredi mnogo više od onoga što vi možete da vidite i da osetite sada, dok stoji samo u vama. I ako vam se ovaj video svidao, naravno, lajkujte ga, podelite sa drugima i prijavite se na kanal da bismo nastavili ovako jedno druženje i da dobijete obaveštenja o novim pričama koje delim sa vama. Želim vam mir i radost i svako dobro. Vidimo se uskoro.